zašto biciklizam? Pre svega zdravlje. Pre svega zdravlje, imam problem sa kičmom, nemogućnost bavljanja sportom nekim gde puno me zahteva pokreta kičme, sam prešao na biciklo i zaljubio se. Zaljubio se u taj sport. Doduše ne vozim profesionalno, ne vozim trke, ali obilazim razna mesta, kupim u glavu razne slike, razne prijatelje sam stekao preko bicikla, jednostavno skup zadovoljstva, sreće, zdravlja i ljubav. Pa moja rutina se stoji toga da ne prođe ni jedan dan da nisam na biciklu. To je dnevna rutina. To je i nedeljna, to je i mesečna. Jedino nisam na biciklu kad je nebo. Kad je kiša, kad je sneg, ja sam na biciklu. Ne biram vreme, bitno mi je da izverglam to. Znači, to je jednostavno navika. Kad tu dobijete naviku, ta navika je teško, ode od vas, da li u pitanju loša ili dobra. Hvala Bogu, ovog puta je dobra navika. Znači, nema dana da ne pođe da ja nisam na biciklu.